ćeš da kažeš sigurno ako kažem Teodoru, da. Teodoru. Da, ali nećemo Teodoru, nego gledamo nešto. Ali neka koja nije bila. Ima neka nova breda ušla, dobro, pa ništa ne. I ona je van konkurova. U stvari da, Dragana. Luna. Pa događamo se. Aj, ko ti bolja pička, Sanja ili Ana? Na? Moram da kažem Sanja. Sanja, a? Ne kažem to da moram, nego moram malo za sebe kažem. Sanja. Moraš, a? Sanja. Pogotovo što ima prirodne grudke. Mojke. I kad sam je videla, oni sami slikamo. Pa ću.